napravimo sliku. Mi i... Vasilije! Ovdje! Ajde! Napravimo! Opa! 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 Pa dobro, nek pa. Treba. Bitno je da nema temperatura visoka. Eno ga fiće gore. I odmah, skliska usta. Fotelju za... Pojede skliska. Evo da fotele. Dođi mama dobriš. Dođi da brišemo. Da. Da, nije to da vidim. Seda, prvo seda. Tako. No, idemo. Odam. Letića. Ja sam najbak da slavu. Ja, nemam, plaćela. Pero, hoćeš da sediš to? Da sediš? Mama, stvarno reci mu, lepo pravi. Ne može on ništa, pusti ga. Može li ga se... Pa neka ga sruši, pa šta? Napravit ćemo drugi, ne može, steglo se. Evo ga još jedan bandaž. Ima pero. Evo, treći od jutros, koji mi vidimo. Šta je to sad? Evo vidi, gledaj, desna noga čiča sjebo dole. Evo ga. A, koleno, sve. Odoše. Šta je? Što ti je lepa kapa, mama? Dođi. Bilo je dobro. Uopšte se nisam smrzao. Uopšte se nisi... Niti sam pao. Nisi pa. Dobro, idi kod mame da to više. Bilo je Vidi Sanke, ali pič. Au, će večeras... odlično. Ništa. Devojke su se razbile. Što? Zabranjeno? A imaš live web kamere, a nemoj snimaš drugi ljudi.